Predstaviti Velimira Batu Živojinovića je zaista nepotrebno. Sve što bih mogao da kažem o njemu, verovatno bi bilo nedovoljno da se obuhvati jedan izuzetan filmski i ljudski opus. Baš zato u ovim našim emisijama razgovaramo o temama koje izlaze iz banalnih okvira nečije profesije. Pokušavamo da sa Srbima koji imaju šta da kažu popričamo na teme koje neizbežno tište sve nas u ovom vremenu u kome živimo. Naravno, nećemo izbeći ni temu filma, ali razgovor sa Batom moram da počnem jednim pitanjem koje me čudi već danima. Nedavno je u Kini boravila naša državna delegacija na čelu sa predsednikom Borisom Tadićem. Ne mogu da verujem da Walter, narodni heroj Kine, nije bio u delegaciji. Bato, da li tebe to čudi ili je to možda bila protokolarna omaška? Pa po rezultatima koje su postigli, vidi se da ja im nisam potreban. Mislim, nisu ništa uradili. Sad možda i jesu, ali to čuvaju kao neku tajnu. Nisam ni iznenađen, to je već drugi put da oni idu tamo. Jer ja sam bio 9 puta i ja bih mogao da pomognem mnogo. Na šarm, na moj lep izgled i tako dalje. Sve te ljude znam u Kini od vrha partije, od vrha vojske, od kulture, sve ih znam. Sve znam najznačajnije ličnosti u Kini. A da se vratimo mi na ovo što si kao uvodnu reč dao, da nećemo samo o filmu da pričamo. Kina hoće sve što mi imamo da im damo, šta ćemo onda mi da radimo? Jer pa to njima ne se treba je. Malo. Da. Ali i to mi sve možemo, to ovo sad što govorim na ljude koji se bave trgovinom, privredom, proizvodnjom, pa žele da prodaju svoje proizvode. Sve to može. To neka organizuje naša vlast, pošto kažem naša, jer i mi smo u vlasti. Treba pronaći samo ljude tamo u Kini kojima treba to što mi hoćemo da prodamo i to što imamo da prodamo. Ja sam imao jednog prijatelja, trgovca, koji ima jednu logiku koju nisam tada razumeo, a možda sad razumem, koji kaže, ako prodam sve odjednom, šta ću posle ja da radim? Tačno. Kao recimo što Kinezima treba voda, obična voda. Oni imaju samo površinske vode, ne računam na Yangtze-Kiang, to je reka, žuta reka i tako dalje, ali njima treba pijaća voda. Te vode koje oni piju, to su površinske vode i one se kuvaju pre pića. Ti ni u jednom hotelu ne smiješ da piješ vodu koja ide na česmu. Traže vode, od mene su lično tražili, neki moji poznanici, prijatelji, i u redu vidjet ću. Traže 110 miliona litara mesečno. Samo jedna firma iz Šangaja to traži. A gde su ostali? Koliko treba ostalima? I onda se pokušao da nađemo ovde kod nas. Svi su rekli imamo. I kad je došlo konkretno da treba da se susretnu partneri, ispostavi se da toliko vode nema. Pa ja isto mislim, napojiti Kinu ne bi bilo lako. Pa, neki naši ljudi tvrde da nema, da imaju. Pa kad imate, izvolite, prodat ćete. Kad je došlo do trenutka pravih, konkretnih razgovora tih ljudi koji vrše tu kupo-prodaju, ispostavljaju se da te količine nema niko. A kaže da Srbija pliva na vodi, jest. A gde je to dole što to pliva? Pa sad treba se malo pomučiti. Pronaći, pa je, da zagrebemo je malo to. Kad nemamo naftu, možemo prodajemo vodu. Da. Pa sad njima je voda ovog trenutka važnija. Tačno, tačno. Ali
Mislim, kad se objedine naše i kad se urazume neki naši ljudi, ovo u isto vreme i poruka onima koji misle da imaju ogromne količine vode, neka izračunaju koliko je to godišnje. Ako je 110 miliona mesečno, kako to da se upakuje, u šta da se pakuje ili da li uopšte da se pakuje, jer na burad se više ne isplati terati tu tečnost. Jer oduzima mnogo prostora, a ostavlja mnogo slobodnog prostora. Pa su Kinezi izmislili neke plastične cisterne koje legnu i sve pokriju. I moram da kažem da je greška i do Kineza. Jednog trenutka kad smo se složili da mi to možemo da objedinimo te količine i da im damo, oni nisu znali gde će to da izruče. Znači, tamo on mora da pravi skladište odgovarajuće. Ako tražiš vino, mora da bude u flaši. Ako tražiš konjak srpski, mora da bude u flaši. Ako tražiš količine vode za opštu upotrebu, to ne može da ide u flaši. U ove male naše. Kanistere, da. Ne flaše, ne kanisterice. Nego mora da to bude spakovano da kompletan tanker bude pun vode i da je to higijenski sve u redu. To je ceo problem. Ajde se sad pustimo Kineze na miru, napojićemo ih. Ovi će da prodaju vodu. Ima, skupili se naši ljudi. Ima trgovaca koji to znaju, koji umeju. Ima i vina koliko oni traže na milione litara. I mi to imamo i više, od recimo, oni traže 5 miliona litera, mi imamo sigurno 10-15 miliona, ali to je razno razno vino, to nije jedinstveno. I zato završimo tu priču. Znači, ja očekujem da ti dočekaš sad u kinesku prirodnu delegaciju, da im predočiš sve ove stvari. Već su oni bili pre nego što su ovi naši otišli tamo. Moramo ipak i da se vratimo na film. Pre godinu ili dve dana zaista sam to pratio, pa sad ne znam dokle je stiglo. Tebi su ponudili da se serija Walter Brani, a ne Sarajevo, nego nešto, obnovi i da u kineskoj produkciji ta serija ponovo zaživi na neki način. To je meni fascinantan podatak. Ne postoji serija. Ne postoji? Ne postoji. A, igrani film. Postoji igrani film od tog scenarija i od igranog filma možda napraviš 4 epizode za seriju, a oni traže seriju od 30 epizoda. Mi nemamo scenarije za još 26 epizoda. Oni su rekli, to ćemo mi da napišemo. Ja sam rekao, vi to ne možete da napišete. Ne mogu ni ja da napišem sad nešto o nekom kineskom selu, nešto kad ne znam šta je to, taj mentalitet, ne znam. Seljak je jedna opšta reč, ali nije to sve isto. I godinu i po dana su pisali i nisu uspeli da napišu. I kad napišu, da vidimo šta je to. Oni misle da je baš čaršija na Novom Beogradu. Pa, Boga mi i liči. I liči Novi Beograd sada, da ne govorimo o kineskom tržnom centru. Ali da se vratimo na srpsku kinematografiju. Moram da te pitam nešto. Nemoj da me pitaš, Matija. Ja se izvinjam. Ja ne znam šta sam sve rekao. Sve sam rekao. I stalno trudi se da se ne ponavljam, da otkrijem nešto novo, nešto lepo, nema nikakvih loših uspomena, događaja. Čućemo o savremenom trenutku. Moram da te pitam jednu stvar koju sam primetio. Znam da nisi otišao u glumačku penziju i naravno, pretpostavljam, pošto te poznajem, a znam i druge kolege, glumci nikada ne idu u penziju. Ali u zadnjih nekoliko godina ovi novi mladi reditelji naraštaj te nisu pozivali u svoje projekte. Da li misliš da je to izbor njihov, druge teme, druge ličnosti, pa i novi glumci, ili možda misliš da je tvoj nekadašnji politički angažman, koji postoji naravno i danas, ali tada istaknuti, možda uticao na to da te ne zovu i da to bude neka vrsta, što je meni nerazumljivo, nekog filmskog sektaštva, ostrakizma, da si evo ti sad za nešto kriv, pa te kažnjavaju time što te ne pozivaju? Nisu oni krivi. Dva ministra su bili glumci, i Lečić,
i Voja Brajević. Ja, od kad su oni došli kao ministri, ja nisam godinama video kameru. Ovako sam video ove intervjue. Video sam TV kamere, ali filmsku kameru nisam toliko godina video, tako da sam morao da snimam u inostranstvu. I snimio sam, kažem, inostranstvo je za nas, danas i Slovenija, tamo sam snimao. Snimao sam švedski jedan film. Uglavnom sam morao snimam neke i gluposti. A ovi mladi, to je njihov stav možda. Upravo to mislim. Možda nisu napisali takav scenarij. To je najverovatnije to, pa nemaju prigodnu ulogu za mene. Šta ja da radim ako ne snimam 3 godine, pa onda računam i onih 8. Šta, ne mogu ja da se zadovoljim time da sedim u kući sa omiljenom mojom životnom pratiljom, s kojoj sam, koliko snima moje filmove, toliko se godine i u braku sa njom. Nije mi dosadno, ali i ne mogu bez nje, a ne mogu ni bez kamere. Upravo sam to teo da ti kažem. Ne mogu ni bez kamere, ali vi naučili su me... Pravo je čudo da si zadržao ovako jednu opuštenost u vezi toga, da nisi ogorčen, da nisi kivan inakoga. Naučili su me da se naviknem da mogu da budem i da živim i bez kamere. Sada si ja ponovo angažovan na poslovima koji tvoje iskustvo mislim da je dobro došlo. Sada čitaš scenarija, predlagaćeš, pomoći ćeš da se drugi projekti realizuju. Da li, kad uzmeš ovaj period dugi koji si spomenuo, pogledaš, da li i dalje ima talentovanih momaka koji se bave filmom u Srbiji, da li zaista ova kriza sveopšta koja postoji nije poklopila možda umetnost ili najmanju umetnost ili možda najmanje film? Koja je tvoja procena? Da li ima talenata i dalje? Dobro, niko ih nije brojao, ali vidi se po onome koliko su napisali, jer čitam scenarija sva koja se kod nas imaju. Ja sam u fondu Gradskog sekretarijata za kulturu za proizvodnju filmova Beograda i u Republičkom filmskom centru gde se također prikupljaju tekstovi i mladi ljudi konkurišu da snimete. Ima sjajnih ljudi. Bilo ih je, ima i sada i bit će ih. A zašto mi ne iskačemo sa kapitalnim delima, to ono što je najteže, mi u svojoj istoriji možda nabrojimo sad na prste 5 reditelja koji su uradili kapitalne filmove koje je video ceo svet i koje je ceo svet izuzetno ceni i nagrađivao i tako dalje. Ima i sada, to su neke malo minorne nagradice i tako dalje. Ali retko ko da je od naših i danas otišao negdje na neki festival da nije uzeo neku nagradu. Upravo sam to teo ti kažem. Ja mislim da je nekoliko stotina nagrada u ovih 30 godina dobijeno. Ali da li imaš utisak da film nikada nije bio u tako dobroj poziciji kao recimo pozorište u Srbiji? Da li misliš da su pozorišta neko mezimče države bila... a da film i uvek mora da se izbori za neko svoje mesto. Ako gledaju ovu emisiju koju sad radimo, pitaćete ove iz pozorišta, dođi da vidiš kako mi živimo i kako mi trajemo i kako postojimo. I od čega? Hajde govorimo o glumcima. Imaju najmanja primanja moguća da nije televizije, da nije filma, da nije strade, da nije gostovanja, da nije monodrama, oni ne bi preživeli. A pozorište živi samo na svojim tradicijama. Ono se nije razmahnulo ni za vreme komunizma, ni za vreme socijalizma, ni za vreme nove demokratije itd. Pozorište stagnira. Šta smo uradili? Otišli na neka gostovanja u Južnu Ameriku, pobrali aplauze i to je sve. To nije pozorište. Da, pogotovo danas. Ali nećemo da se vadimo to globalna. To globalna nije bilo do pre pola godina. Kod nas ta globalna kriza traje 50 godina. To se tiče kulture. Zato imamo toliko nepismenih u Srbiji. Ne smijem da kažem da ih ima više nepismenih nego pismenih, ali ih ima jedna
pozamašna brojka, blizu milion ljudi koji su nepismeni. Što je strašno. U principu je strašno zbog njih. Pa izgleda da njima nije. Pa oni možda i ne znaju koliko je komplikovano biti pismen. Da, da. Malo ih plašimo. Ali se slažem sa tobom. Danas se obrazovanje ne forsira kao što se nekada forsiralo. Danas su neke veštine možda privlačnije za mlade ljude da budu vešti, a manje da budu obrazovani. Možda je to tako i treba da bude, ne znam. Pa nije tako, ali bi bilo naravno najbolje kad bi svi bili, bar svi polupismeni, a ne mnogo ima obrazovanih akademskih građana, onda imamo jedan jaz, jedan ponor, gde duša i srce ovog naroda, to se pre svega misli na ruralne sredine, na seljake, na radnike, ima ih mnogo nepismenih. I pogledajte ko ih predvodi. Jer niko predvodi ove ljude koji se bune, to su pismeni ljudi. To što oni rade, to je nešto što je normalno da pore, da poseje, da ubere to što rade. To je njemu tako, to mu ne treba pismenost. Ja se čudim da oni toliko koriste mobilne telefone i tu je potrebna vrsta pismenosti. Pa neka ti nestane benzina u traktoru, moraš mobilnim telefonom se javiš da ti dotrije u benzinu. Ne, kad ga zoveš telefonom, sad seljaka, recimo, gde me nađe ovde? Ne znam gde si, ali to je ta tehnika. Da, ali ovo o čemu pričamo sad, naravno, šalimo se, naše šale imaju neku dozu gorčine, ali primetio si da ne samo u selu i na selu, nego i u manjim gradovima ti ne možeš da nađeš jednu knjižaru u gradu od 25-30 hiljada stanovnika. Sad je pitanje da li je to tačno što si rekao da nema prodavnica knjiga, da nema biblioteka i tako dalje. Tačno znam gde mi knjige idu, znači tačno znam gde ne mogu da odu jer nema knjižare. Dobro, to nije jedna opšta pojava. Sigurno ima biblioteka i prodavnica, ali, nažalost, niko ih ne posećuje, iako ih ima. To je ono strašno. Pa nema ni bioskopa više. Nema ni bioskopa. U malim gradovima nemaš bioskope. Nisu videla deca koja su se rodila u zadnjih 10 godina, nisu videla film u bioskopu. Zašto mali? Pa evo, zar je Beograd mali, pa i on nema bioskopa. Pa Beograd možda će se popraviti sa situacija sa ovim multipleksima. Ali nema. Nema dovoljno, ali ima, ajde kažemo, minimal. Tri. Možda. Ali ima nas skoro 2 miliona. Tri bioskopa za jedan. Zašto? Upravo si rekao, meni je dosadno da sedim kod kuće, ali vidiš, danas ljudi vole da sede kod kuće, vole film da gledaju sami, vole da budu usamljeni, uživaju u tome, da ih niko ne ometa. To je našto važno za ove nepismene koje ne znaju da čitaju one titlove. Ne moram, gledam sliku. A me treba u tom. Pitali su me mnogi zašto ne pišem memoare. To je interesantno. Celog života sam govorio otvoreno i javno sve što radim. Pokušali su da mi pronađu neke mane, falinke i tako dalje. Niko to nije uspeo, nego nije pronašao. Jer ja znam da nema šta da pronađe. Jer sam sve javno govorio. I sad kad bi ja pisao memoare, znači sve ono što sam lagao do sada, sad bih rekao istinu u memoarima. Da porušiš to. Pa ne. Ne, ja znam da ti godinama čak nisi vodio evidenciju filmova u kojima si igrao. Čak nisi imao ni te kopije, nego je tvoj sin Miljko počeo to da skuplja. Ali ja nisam ni gledao polovinu svojih filmova. Ja se sećam ti priča da nisi mogao da se setiš, u jednom periodu si zaista bio vrlo aktivan godinama, da nisi mogao da se setiš svojih projekata u kojima si igrao u toku jedne godine. Sve je to tačno. Ali ja sam srećan što sam ostao normalan. Jer ako pogledamo malo šta se kod nas dešavalo, da ne govorimo o svetu, jer i mi smo svet, kod nas su mnogi ljudi na filmu dostigli vrhunac naš. I vrhunac kod kritike i vrhunac kod publike koja ih je obožavala. Ti ljudi koji su otišli malo više iznad ostale popularnosti, njih više nema njihovom krivicom. Počeli su da žive kao da im je mala zemlja, kao vanzemaljci.
pa su ili nekoga ubili, imam primjere za to, mislili su da mogu i da ubiju, ne treba ispominjati, pa su postali toliko voljeni, obožavani, da su mislili da mogu da rukama vide bolesno dete, da ga izleče i tako dalje. I oni su platili ceh pa su otišli na onaj svet. Ja sam srećan da sam ostao normalan. Možda sam ja nepismen, ne znam. Ali mislim da ta... Svi ti umetnici su pozavršavali fakultete kao i ja. Ljudi su obrazovani, ljudi od kulture. Ali nisu prevazišli taj stepen jačine i nadmetanje i dizanje iznad onih koji su ih digli, iznad naroda. I završili su tragično. Meni ništa nije, ja sam želeo stravično da budem popularan i postao sam i na svetskom nivou. I obeležio si srpsku kinematografiju, glumeći u najboljim filmovima srpske kinematografije. Sve sam to shvatio. Sve sam ja shvatio da sam ja negde malo skočio više nego ostali, ali sam ostao normalan. Ostao sam pri zemlji. Ja sam bio u Skupštini 13 godina, da vodio sam odbor za žalbe, gde su dolazili ljudi. Preko 100.000 ljudi je došlo samo da traži neku pomoć. Zašto? Zato što me zna. Verovali su u tebe? Zato što me zna. Kaže, ja ću kod bata i dođe, ja sam 99% slučajeva rešio, uz pomoć naravno svih ostalih funkcionera koji su svesrdno, što god sam im rekao, sve su pomagali. Tako da sam imao zadovoljstvo to da sam preko 100.000 ljudi zadovoljio. Nezavisno od filma, imali su poverenje u tebe preslikavajući one vrline koje si na filmu pokazao, kroz svoje likove, znači, oni su to prelomili na tebe lično. I dolazi su tebe s poverenjem. Jer mi znaju ko je, mi ćemo da razgovaramo drugačije. Tako je i bilo. Drugačije nije ni moglo da bude. Bato, hvala ti na ovom razgovoru, izuzetno mi je prijalo. Pa smo tek počeli. Ovo je prvi deo. Onda ja ne bih ni došlo. Ovo će biti memoari u nastavcima. Da će ovo kratko... Da će ovo ovako da traje kratko, ne bih ni dolazio. Ali zbog onih koji odvoje vreme da nam gledaju, zbog njih se isplati doći. Upravo tako. Hvala ti još jednom. Hvala vama što nas gledate.